dan, Dragane. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vama što ste nas ovako ugostili, ovako domaćinski. Evo i sa ovim ovalom pršute i sa svim ostalim. Meni je veoma drago kad dođem u domaćinsku kuću i kad imam sa nekim mladim u toj kući da pričam. Pošto su po Srbiji uglavnom domaćinstva ostala starija, pogotovo po selu, mladi prosto jure u gradove, iako su uslovi za život u gradu sve gori, a čini mi se za ove koji ostaje na selu sve šire mogućnosti da učine svoj život i udobnim, a Boga mi i bogatim. Kako si se ti i kada odlučio da ostaneš u Dobri? Pa ovako, prvo pozdrav za sve vaše cenjene gledaoce. Hvala vama što ste izdvojili svoje vreme da nas posetite i da vam ispričamo našu stranu života. To je počelo još, što bi se reklo, kako sam nasvet nastao, nekako sam uvek bio privržen za kuću, za domaćinstvo, za mnogo sam voleo te domaće životinje. Kasnije sam zavoleo i da radim zemlju i voćnjake. I onda čovjek kako prolazi vreme i odrasta, čak šta više i shvata da ovo ima neku veću vrednost nego sve drugo. Iako živimo u zemlji gde živimo, da na sve moguće načine pokušavaju da ugnjetavaju poljoprivredu i da rasteraju narod sa ove zemlje i prostora, ali verovatno najuporniji i najizdrživljiji ostaju. Ti si učio školu ovdje u Dobrinjima, osnovna škola? Da, u Dobrinjima. I u srednjoj, i u donjoj, i u gornjoj. U svakoj Dobrinji, u tri Dobrinje ima od prvog do četvrtog razreda. Da. Pošto je srednja Dobrinja, da kažem, neki centar, tu je napravljeno i preškolsko, evo sad treba da uradimo i vrtić u nekom narodnom periodu. I tu je od prvog do osmog razreda. I tu si završio osnovnu školu? Tu sam završio osnovnu školu, posle toga sam upisao u Požeg, jel, pošto sam bio privržen ovako, da kažem, kući. Tu imao sam lokalni prevoz i bilo mi je blizu, onda sam srednju školu nastavio u Požegi. Završio sam mehančara za grejnu rasladnu tehniku, mene to nikad nije interesovalo. Spremao sam se i upisao sam bio veterinu, međutim tamo dosta je, pošto je to škola sa internatom, dosta je bilo dece sa strane. Seljačko dete nije se odvajalo, možda čak malo i razmaženo u to vreme. Htio sam da te pitam zašto baš selo, ali već si odgovorio na to pitanje, šta za tebe znači selo i simbolički sve. U stvari ne samo selo, nego zemlja. Tako je, zemlja za svakog čoveka koji živi na selu je jedno blago. Koliki je bio šok kada si čuo, tu dolazimo do u stvari jednog centralnog dela naše interija, koliki je šok bio kada si čuo da neko hoće da u ovoj lepoti, ovakoj prirodi, napravi neki rudnik litija? Pa evo ovako, kada su me zvali ljudi da dođemo na zbor u Srednju Dobrinju, u dom, ja sam to gledao malo i sa nekom nevericom. Iz razloga što znam šta je naša zemlja, koje kvalitete posjeduje naša zemlja. Došao sam dole sa nevericom da nas prosto neko se šali sa nama. Međutim, kad su tu došli ljudi iz Loznice i koji već odavno imaju problema sa svim tim nedaćama i nevoljama. Nažalost, živimo u takvoj zemlji da to na nacionalnim televizijama ne može nigde da se vidi ni da se čuje. Pa čak i ako sam nekad možda u prolazu čuo to na televiziji, nekako nisam, izgledalo mi je sve to daleko i izgledalo mi je nestvarno, pa i ono, već odavno se to tamo priča o Jadru. Tad nisam možda bio ni zreo toliko da razmišljam o rudniku i tako dalje. I onda posle te priče, svi iz doma smo izašli po dobro zabrinuti i uplašeni. Da će neko doći da ti buši, da ti uništi izvor vode, da ti
uništi ovo zdrave životne sredine što imaš, da ti otme zemlju, da te raseli možda negde, gde da te raseli. Svi smo mi ovde vezani i duševno i emotivno i na svaki mogući način sa zemljom. Gde ću ja, na primjer, u selu tu ima groblje. Tu mi je sahranjen i otac i deda i pradeda i čukundeda i unazad koliko godina. Može li to normalan čovjek da digne ruke od tog svega i Ponese. da ponese negde sa sobom na neko navodno lepše mesto za život? Kako reaguješ kada ovi ljudi koji osporavaju argumente, oni koji nisu za otvaranje rudnika i uništavanje prirode, kažu da ste vi protiv napretka? Da li je to napredak? Da li je otvaranje rudnika progres o kome treba da razmišlja Srbija? Mislite na ljude koji su za rudnik, za Da. otvaranje rudnika. Pa šta da vam kažem, ja sam, evo, sad je koji mar, 20. ako se ne varam, 17. aprila je počela ova cela agonija. Ne 17. nego na blagove 7. aprila. Je počela čitava ova agonija, evo još malo će godinu dana kako smo mi u ovome poslu. Terala te muka da gledaš televizor i one koje voliš i koje ne voliš da slušaš šta pričaju o svemu ovome. Mislim, šta da vam kažem? O tome pričaju ljudi koji nikad od zemlje nisu se školovali, nisu se hranili, niti znaju prave vrednosti zemlje. O tome pričaju ljudi koji nemaju ni jednog groba u Srbiji, koji su došli sa strane. I oni će da kroje nama kapu. Ja sam to više puta rekao, da izvinete na izrazu, sve smo im trpeli. I uništenje mnogih privreda i tako dalje. Ali su se ovog puta golemo zajebali što su udarili na seljaka. Jer seljak je do sad sve trpeo, guto i što bi naš narod rekao kanatio te druge stvari koje su oni ništili. Bili ste širom Srbije. Bili ste u Beogradu, bili ste u Homolju. Zovu vas na sve strane. Očigledno da vaša autentičnost, vaša prirodnost prija ljudima. A da li ste za to vreme stekli neke neprijatelje? Imali neki koji vam kažu šta ti hoćeš, ko si ti, kad stručnjaci kažu da rudnik treba? Pa znate kako, evo prvo moram da kažem da stručni ljudi iz SANU-a su rekli da rudnik nije dobar. Mi slušamo, naprotiv, pošto ovi što su za ove rudnike, oni imaju, stavili su šapu na sve medije, imaju totalnu kontrolu. Imaju novac. Imaju novac. Naš glas jedino se čuje negde uživo gde odemo ili putem društvenih mreža. Mnogo smo ljudi upoznali, mnogo smo prešli, evo rekli ste da stekli smo mnogo prijatelja, jer su ljudi prepoznali, nisu oni prepoznali dobro, jesu, mene kao autentičnog, ali su prepoznali u sebi nešto što su možda zaboravili, zato što ih Na je to i život mislim. tero na razne druge strane. I onda, kad prepozna čovek na osnovu nečijeg govora sebe, onda se malo probudi pa se zamisli što je to tako sve. I hvala Bogu, bude se ljudi širom Srbije. Meni je zanimljivo, neki pišu kad je bio protest u Dobrinju, kako je malo tu Dobrinjaca bilo, kako ko zna da otprilike puno od ovih ljudi iz Srednje, Gornje i Donje Dobrinje jesu za rudnik. Da li je to istina? Kako je raspoloženje ljudi u sve tri dobi? Evo, bit ću krajnje otvoren. Svi ljudi koji su domaćini, koji su, da kažem, normalni, koji su nezavisni od ove države, su protiv rudnika. Tako je svaki naš domaćin. Jedino su za rudnik oni ljudi kojima deca rade na državnim funkcijama,
kojima je neki direktor tamo u nekoj firmi pripretio da će dobiti otkaz ako bude došlo da, evo mi smo sad trenutno skupljamo inicijativu da se ljudi potpišu protiv rudnika. Odazvao nam je se veliki broj ljudi, na veliku žalost. Naišli smo na otpor lokalnih televizija i medija, gde jednostavno ne smeju da reklamiraju naše potpisivanje da i izveštavaju, da izveštavaju ne o moraju da pravim stvarima. reklamiraju, neke izvešte posteno i u redu. Ali koliko ja vidim i koliko znam, kada neko drvo koje je dugo rastlo na jednom mestu, pa neke i mlađe, ajde, iščupate, u stvari izvadite ga čak i pažljivo, pa premestite na drugo, ono najčešće uvene, osuši se. Kako ti koji žele, ili u stvari koji su za rudnik, kako zamišljaju da odu iz jednog, da se tako mehanički isele sa svog praga, sa svog imanja u potpuno drugačije okruženje? Pa evo prosto. Prosti odgovor. Moram početi malo izdalje da bi bio jasan. Kroz istoriju unazad, Srbija uvek bila mala zemlja. I istorija je naša učiteljica života. I uvek smo opstajali i pobeđivali da smo imali jaku veru i poštovanje prema Bogu, prema zemlji, prema ocu, prema dedi. Sve je to zatrovano zadnjih 30 godina, možda i dalje, ali zadnjih 30 godina pogotovo. Svi imaju svoja prava, niko nema obaveze. Upropastili su nam školstvo, upropastili su nam porodicu. Jedino još po selima ima tih zdravih, jer kako se rodi, vaspitava se da bude ono što treba da bude. E, pazite sad ovako. Ti ljudi koji su za rudnik, to je sa moje strane viđenja, možda ja grešim, ali ti ljudi koji su za rudnik, oni su zaboravili šta je Bog, oni su zaboravili da su im djedovi i prađedovi ginuli i krv prosipali za ovu zemlju, oni su zaboravili šta zemlja znači. Njima je samo pare. A od para, kad se čovjek razboli, tek onda shvati da pare ne vrede ničem. To je jedna hartija sa kojom čovjek mora da raspolaže u životu da bi živeo. Tako da, ali malo je kod nas takvih ljudi koji su baš izričito za rudnik. Možda je malo, ali su glasni. Da li je to samo zbog novca pa ili je nisu, to što je moć politička i pa nisu, finansijska u njihovim rukama? Nisu glasni, nego kad bi sve nas pustili na medije da kažemo, nego šta rade, pa mislim to je pa nisu, to jesu je glasni, ali nisu brojni. To ste dobro rekli. Glasni jesu možda zato što ovi ljudi naiđu po selima pa intervjušu takve ljude koji tako, hoće da... Tako. Ko će rudnik, a u stvari ne znaju zapravo šta je to. Tako. Tako da... Pa da li je iko, sad opet razmišljam o tome, da li je iko došao i objasnio tim ljudima šta znači kada neko milione tona jalovine negde odloži i gde bi odložio odavde tu jalovinu i na šta bi ličilo, u šta bi se pretvorilo dobrije. Da li je prosječan Dobrinjac upoznat sa tim? Pa znate kako. Dobar deo ljudi jeste. Prate nas dosta po društvenim mrežama. Ima tu ih staračkih domaćinstava. Ali mi otprilike na svaka 2 do 3 meseca organizujemo narodni zbor. I pozovemo sve ljude sa strane da dođu u Dobrinju. Negde budu i svi kućani iz kuće, negde bude po jedno, ali dovoljno. Mi napravimo jednu prezentaciju. Evo sad zadnji put smo bili u Boru. Meni još ovde stoji neka muka u grudima kad sam video šta je Bor i šta se tamo dešava. I to treba svaki čovjek da ode da vidi, da se uveri. Pored 3 groblja smo prošli. To je puno krsteva, puno taze grobnica.
Na svakoj autobuskoj stanici koja je veličine jednog zida, to je umrlica do umrlice. To je svako drvo oblepljeno umrlicom. To narod umire većinom između 25 i 55 godina. Znači, to je jedna strahoba. Kad prođeš tamo po gradu i po njim selima koja smo mi obišli, nema kuće da nema umrlica. Nema žene koja nema crne marame. Nema čoveka koji je bez crne košulje ili rušnice. E to, ako će narod Srbije, onda neka uzme rudnik. Tamo ljudi kukaju, na primjer, neće da ih isele, neće da... Pa što bi ih preselili kad će oni svi da pomru za kratko vreme? Što bi im davali pare? A nemaju ustanovani države gde da se žale. I mi to pokušavamo slikovito da prenesemo našem narodu. Da je jedna velika obmana. I ovo što moram još da kažem. Evo sad zadnjih dana je aktuelan rat u Ukrajina, Rusija i tako dalje. Nafta je odjednom poskupila žestoko. Odjednom su ispražnjeni rafovi sa brašnom, sa uljem. Što nisu kupovali baterije? Što nisu kupovali baterije, pa od baterija pravili doručak? Nego kupuju hranu. Od čega ćemo da pravimo hranu kad nam zemlja bude zatrovana i bude pretvorena u rudnik? Jer pazite, dugo godina unazad, ja, eto, od kako znam za sebe, bavim se tom poljoprivredom i to. Ja kad sam bio vojnički, prvi razred sam pošao, mleko je bilo 30 dinara, a nafta je bila 50 dinara. Posle 27 godina, posle 20 godina zapravo, mleko je između 30-40 dinara, a nafta je, za neki dan će i 200 biti. I mi opet se trudimo i opstajemo. Pritegli smo kaiše maksimalno, ali ne damo ovo naše, ne damo po cenu života. Jer znamo koliko vredi. Rudnik nam ne treba, šta treba našem selu, šta treba Dobrinji, šta treba seljaku. Pazite ovako, ja sam lepo rekao na jednom prosto Bog mi dao lepih reči. Srbija ima rudnik koji traje hiljadama godina i koji treba da ostane da traje narednih hiljadama godina. Imamo poljoprivredu. Ja sam to čak rekao jedne prilike kad smo bili na razgovoru sa premijerkom Anom Brnabić. Doslovce sam je ovako pitao. Da li vi, gospođo, gospodine, premijeru, premijerko, kako god rekao, ne znam ni kako da vam se obratim. U 21. veku, kada su svi željni zdrave životne sredine, čiste pijaće vode i zdrave hrane, mi to već imamo, treba samo da usavršimo to. Vi hoćete rudnike. Jeste li vi toliko glupi ili niste normalni? Ništa mi odgovorila nije na to pitanje. Da jeste od nekog drugog dobili odgovor. Zašto baš u Dobrinji? Čemu? Šta će doneti dobro? Šta je motiv? Kada imali ste susrete sa ljudima koji su na vlasti, koliko sam razumeo. Da. Šta je to što će doneti sreća? Ako je sreća ono što bi političari trebali doneti u stanovništvu, svaka politika ima za cilj, navodno, da budu ljudi u toj oblasti, toj državi srećni. To je da, na prošlo vreme. Koja je sreća ako neko otvori rudnik litijuma? E, pazite ovako. Naši političari su toliko bahati i bezobrazni. Ja ne znam koju bi drugu reč našao za to. Oni već odavno, godinama unazad, ne gledaju interes naroda. Ne gledaju svoje lične interese. Pazite ovako sad. Naša vlast se već par godina unazad hvali kako stranim investitorima daje po 10.000 evra po zaposlenom čovjeku. Evo već vidimo dole, ako se ne varam, da li Pirot ili Vranje, pre par godina su otvorili tu fabriku, dali su te subvencije stranom investitoru, fabrika je već zatvorena.
Pričate o geoks, ali nije geoks jedin, ima ih Mislim, ima ih koliko mnogo. hoćeš, tu E, četiri pazite godine ovako pobjede. sad. Ja krećem od mog domaćinstva. Moje domaćinstvo neko prosječno u ovom A kraju. da li bi bilo, evo sad, izvini što te prekrije, da li bi bilo normalno da sada neko Draganu Simoviću, koji ima malu fabriku, koji ima punu štalu, junadi krava, da tih 10.000, jer to je njegovo radno mesto. Zašto bi davao nekom... To sam upravo hteo da vam kažem. Zapadnjaku, istočnjaku, Kinezu, ne znam nija kome već, 10.000 ne dam svom čoveku 10.000. Pa znate što daju njima? Ne znam. Njima daju da bi nas uništili, da bi mi odavde digli ruke i rekli eve vam ovo sve, odosmo u lepu materinu. Ići ću 200 metara pod zemlju da kopam za 300 evra. Pazite sad evra. Ovo. Kad bi oni, svako poljoprivredno domaćinstvo, tu ne živi jedan čovjek. Tu su obično otac, majka, deca, jedno, dvoje, troje dece, čak baba i deda, zavisi kako gde. Uglavnom, svako prosječno poljoprivredno domaćinstvo je sa tri i više članova. Jednom članu dajte 10.000 evra. Ti si, kako smo rekli, ti si završio neku srednju školu, ti si tehničar za grejanje. Da, grejnu rasvetnu tehniku. Ti si čovjek koji je nekom oslobodio mjesto samim tim što si odlučio da živiš ovdje i da svoj, da tako nazvemo, zeleni biznis pokreneš. Zašto ti ne možeš da dobiješ tih 10.000 koje je dobio neki Kinez ili ne znam koje će? Pa to uporno pokušavam da vam kažem. Našim političarima nije cilj da naš narod pomognu. Njima je cilj da mi, obični ljudi, postanemo nečija kolonija. To se vidi, mislim, svako ne veruje da će ovaj rudnik da donese loše. Nek ide u Bor da se uveri. Nek ode lično, to nije preko sveta. Neka vide kako tamo ljudi žive. Pa znate ko tamo vozi besna kola? Kinezi. Mislim, to je da Bog sačuvaj. Ono što sam još čuo, ja na primjer nemam kada pratim fudbal. I fudbal nije neki moj omiljeni sport. Svatam da ima ljudi koji to vole, koji uživaju u tome, razumem. Ali dati 600, ako se ne vara, miliona evra za prenos svjetskog prvenstva. Premijer Lige Engleske. E da. Mislim, zamislite... Državna firma. Zamislite 600 sela po milion evra. Ili 600 gradova u Srbiji. Šta možemo da uradimo i da napravimo? Nema 600, 120 ima grada. 120 nešto opština koliko je. E, zamislite takvu stvar da su uradili. To je po 5 milijuna. Ali pazite ovako, oni nas globe za naftu, globe nas za đubrivo, globe nas za porez i sve to sa naših leđa i sa seljaka i sa onoga što radi u firmi i tako dalje, sa svih naših leđa. Oni plaćaju neke... Pa ja mogu da kažem, za mene su to budalaštine, to su bačene pare. Što nisu uložili u neku, dali nekom čovjeku da pokrene neki privatan biznis. Pa koji će da zaposli još par ljudi, pa koji će da hrani, ko zna koliko ljudi i tako dalje. Pa u zdravim državama država ulaže novac u razvoj sporta. Da se svaki građanin bavi sportom. A ne u razvoj zaglupljivanja kupovinom prenosa. Ja se sjećam da je nekad... U sve tri dobine bio i fudbal, da svako selo imalo svoj. Sad je sve to zamrlo nekako. Sad više se ništa ne daje u selo. Sve manje i kulturnih dešavanja, sve manje. Kao da neko poručuje, dođite da budete jeftina radna snaga kod nekih privatnika za nekih 300 evra da radite, napustite svoje, a to će već neko preuzeti. Znate kako? Čovjeku kad uzmete veru i kulturu, vi ste ga već s jedne strane zarobili. Ja mogu da se ponosim s ovim našim krajem. Svaka u tri Dobrinje i dan danas ima svoj fudbalski klub. Svaka u tri Dobrinje nekad pre 20-30 godina su imali svoj folklor, svoje pevačke grupe i tako dalje. Imalo bi i sad. Međutim, od svega onog tradicionalnog, pa evo sad čovjek kad ga čuješ negdje da zapeva, polovina njih kaže, kaže ili je lud ili je pjan. Da. Znači uništili su nam, ja sam zapamtio, kad se u poljima
kopalo, ručno plastilo i kad je bila pesma. To je bila jedna milina. Narod se družio. Od svega su sad napravili da nas totalno razjedine, da nas totalno razrode, da nas porobe da svaki čovjek mora da radi dva, tri posla da bi mogao da oškoluje dete, da bi mogao da opstane uopšte, da živi. I onda nema kada se bavi folklorom, da se bavi sportom, da se bavi futbalom ili plivanjem ili tako dalje. Dragana, ti si primarno stočar, da kažemo, primarno se baviš proizvodnjom mlijeka, da. Koliko imaš goveda, koliko imaš zemlje, šta još radiš i ono što me interesuje kao posljedica toga, da li je to dovoljno da ti živiš normalno, komotno, da nemaš tih financijskih prihoda? Pa evo ovako, ja sam pre neki dan računao baš, ja dnevno, na dnevnom nivou, nekdo oko 150 litara mlijeka trenutno proizvedem. 150 litara mlijeka po 40 dinara, krave dnevno pojdu negde oko između 55 i 60 kg koncentrata, jer ne muzu se sve krave. Krava ima svoju laktaciju. Dok izračunam pošto je sad seno... Koliko muzara imaš? Trenutno imam 9 muznih krava, ali nisu sve u laktaciji na muži. Teladi, junadi? Teladi trenutno nemam, imam 4 priplodne junice, imam 5 bikova. Dobro. Kad sve odbijem, ja danas radim ceo dan za nekih 1.500 dinara. Sa tih 1.500 dinara dnevno treba da kupim nafte da posijem za neki dan, treba da kupim seme, treba da kupim preparat i treba da živim. Da platim državi porez, da platim državi struju, da platim državi telefon. E sad, možda sam ja glup i nepismen, možda ne znam matematiku dobro. Evo, matematika zamolio bi ministra baš poljoprivrede da mi dođi da izračuna kako mi to sve da uspemo da obdržimo. Hvale se sa nekim subvencijama. Kakve bre subvencije? Daju sad 8.000 dinara po hektaru zemlje. Pa za 8.000 dinara ne mogu da kupim sad ni 50 kila đubriva. Koliko ti imaš? Ja imam svoje zemlje 5 hektara i još 10 radim tuđe po zakonu. Evo, pa za 5 svojih dobijaš tih 8.000, tako? I dobijam još za 3 hektara što sam napravio ugovor. Ovo drugo ne mogu da napravim ugovor jer nisu rešena nasljeđa i tako dalje. Video sam, dok smo dolazili kod tebe, jako puno, čini mi se, ovih košnica, pčelarstvo. Kažu da je prva žrtva rudnika, prva posljedica, nestanak pčela. Da bi ovi veliki, ovi, i manji, naravno, proizvođači meda nestali sa, u širem arealu, u širem području u kojima se proizvodi med. Pazite ovako, u Gornjoj Dobrinji, ako se ne varam, u Gornjoj Dobrinji ima nešto oko 800 košnica. Nekad je bilo do 1.500. Međutim, pojavili se tu neki ljudi sa strane koji zasadili neke voćnjake, pa je došlo tu do trovanja, došlo je tu do svega. Pa su onda naišle nekoliko godine loše za pčelu. Pčela ne može svake godine da doprinese, zavisi to od mnogih faktora. Kad cveta, kako cveta. Tako je, da li kiša i tako dalje. Narod ovde seli pčele u Banat. U Banatu više nema onog suncokreta pravo koji može da medi, nego sve su to neke hibridne sorte. Sve to utiče na pčelu, a čovjek je zaboravio da kad bi pčele nestalo, nestalo bi svog živog sveta u roku od 2 ili 3 godine. Znači, mnogo smo mi toga zaboravili šta su naše prave vrednosti. Mnogo smo mi zaboravili šta treba sve da cenimo. Sistem nas je napravio samo pare, pare i pare. Nema više ni međuljudskog poštovanja,
nema više ni druženja, nema više igranki. Ugurali su nas u sistem da samo radiš, da nemaš kada se posećuješ, da nemaš kada obiđeš rodbinu, da nemaš kada obiđeš ovu našu lepu Srbiju. Kad smo već kod toga, Dragane, kako izgleda jedan tvoj običan dan? Kad ustaješ, šta sve radiš i kad odlaziš na počinak? Što bi se reklo, od jutra do sutra. Zavisno od godine, sad u zimskom ovom periodu, ustaje se obično oko 6:30, 7:00. U letnjem periodu nekad se i ne spava. Prvo se ide u štalu da se namiri stoka, da se nahrani, pomuze i tako dalje. Onda Pa se onda doručak. ideš ti u kuću, piješ kafu, čaj, doručak, onda ideš u njivu. Ako je stoka u štali, ako nije sezona paše, onda moraš da ostaviš posao u njivi, da dođeš kući, da namiriš stoku u podne, da očistiš štalu, da izbaciš đubre, da daš koncentrat, silažu, seno, zavisi šta se polaže, pa opet da se vratiš u njivu, da radiš to što si radio, pa onda uveče da dođeš kući, opet na vreme da pomuzeš, da očistiš, da namiriš. Pa ako nisi završio u njivi, onda opet da ideš u njivu, da to radiš do neko doba noći. Termina za leganja nema, dok se posao završi, spavanje ne postoji. I onda nama neko kaže iz grada, lako je vama, vi imate hrane. Pa imamo hrane, ali nemamo popodnevni odmor. Nemamo ništa. Ali pored svega toga, sad to sam, pošto to znam iz drugih Zdrav si. primjera, zdrav si ti, Dobrodošao. hvala, bolje ti našao. Pošto to znam iz drugih, opet, iako je jako teško, naporno, država u tebi ne gleda nekog ko je bitan, nekog ko bi treba pomoći. Opet ti ljudi koji su vezani za zemlju, ništa nikada ne bi menjali tu zemlju za posao u preduzeću. Pa znate kako? Šta je to? Ja sam probao da radim u firmi. Radio sam mjesec i pol dana. I šta te odbilo? Pa video sam jednu stvar. Da ne može i firma i poljoprivreda. U firmi je bila mnogo bolja plata. Plaćali su ti penziono i socijalno. Ja ne mogu da izdvojim sad trenutno da plaćam penziono i socijalno. Ali nekako nisi svoj na svome. Ići svoj gad. Zamislite sad situaciju. Ja rasprodam krave, ostanem da radim u firmi. Zemlju dam drugome pod zakup, ako bi imao, u stvari ovdje bi imao kome da dam, jer ovdje narod stvarno dosta radi. Ovdje nema, pa videli ste i kad ste dolazili, nema neobrađene parcele. Vuda je narod vredan i radan. I radimo par godina, firma bankrotira ili nešto se desi, kućija. Na čemu sam onda? Vamo si zatro, pare se brzo potroše. Ali opet, mučimo se mi ovo. Mi smo naučili, ba, ja se mučim od kako sam se na svijet Malo nastao. pre smo pričali matematika, ali ta tvoja matematika možda nije dobra, ali je tvoja. Moja je, Tamo, takva je kakva je, nećemo lipsati gladni. jest. I onaj ko bude došao da nam pomogne, imat ćemo da pružimo parče leba i sleba. Jest. Ti si se, rekao ti na početku, ti si se nekako izdvojio od, sad ja ne mogu da ulazim u to kako i zašto, od ostalih ljudi koji protestuju protiv otvaranja rudnika, prihvatili su te ta šira zajednica. Kako reaguju ljudi u Dobrinji kad te vide na RTS-u, kad te vide na drugim televizijama, kad vide za novine o tebi pišu? Ima li tu neke surenjivosti? Da li se promeni odnos njihov prema tebi ili tvoj prema njim? Pa znate kako, ja mogu da kažem možda jedno desetak ljudi iz tri Dobrinje, ono, a brzo, celo je to, brzo se to pročuje, su
koji su okoreli jel, za ovu politiku i za vlast i tako dalje, kojima je neko provukao priču kako sam ja uzeo pare pa sve uradim zarad interesa i tako dalje. Ali jednostavno to mene ne dotiče. Oni imaju pravo ljudi na to. A situacija o tome koliko me ljudi podržava kad odem negde na protest i sad kad smo bili u Beogradu i tako dalje, ljudi se sami ponude da dođu ovde da pomognu, da namire stoku, da daju silažu i tako dalje. Ja, na primjer, Znači, zbog prot... postoji ta vrsta solidarnosti. Pa velika postoji vrsta solidarnosti. Evo ja, mislim, išli smo i po protestima i neke druge stvari koje sam morao da radim da bi došao jesenas do nekog dinara. Igrom slučaja brazde nisam pustio, nisam ništa uzoro jesenas. Meni je 10 ljudi reklo, evo čim se stvori ovaj uslov, zovi nas, pomoćemo ti, to ćemo za 2 dana mi da uzoremo. Znači, ljudi svesni su. Svesni su ljudi Koliko ti je koliko... važno to je podrška, to je velika stvar. Koliko Pa ti je to pazi, važno? imaš za koga da se boriš, brate Tako je, mili. tako. Imaš za koga da se boriš, to je jako važna stvar. Kad Ne treba svojiti, meni samo Dobrinja. tako. Nije Dobrinja samo moja, ni Požega, Pa ni... naravno, Razumete? ali kad te tvoji podržavaju, valjda nema ništa bolje. To je veliki vetar u leđa, velika snaga i oslonac, mislim, nisu svi ljudi u mogućnosti da idu na proteste, svaki ima neki svoj posao i tako Naravno. dalje. I ljudi su vidjeli i koliko nas narod ceni kad se negde pojavimo, baš zato verovatno što su prepoznali neku iskrenost i onda prosto te guraju, idi samo, idi ti, Dobrinju ste, kaže, podigli. Nisam samo ja imam ceo tim ljudi sa kojima radimo i sa kojima sarađivamo i došli smo do mnogih ideja i tako dalje. Ja moram nešto te pitam, to su mi zamolili drugari. Gledali su onu scenu iz Beograda, gde si ti sa zastavom prošao kroz kordon i pošao prema bivšoj zgradi Siva na Novom Beogradu. Onda su te jedan ili dva policajca uhvatile pod ruku. Šta su ti rekli? Pa Kako evo... policija reaguje? Mislim, neka to bude u stvari jedna priča koja će oslikati taj odnos policije prema vama koji ste iz naroda. Evo sad ću da vam kažem. Prvo, mi tamo kad smo došli, kordon je već bio postavljen. U jednom delu, nije bio svukuda. I onda su počeli naši aktivisti da pokušavaju da prođu i tako dalje. Čak sam pokušao i ja jednom, vratili su me, nisu dali i tako dalje. I onda u čoveku proradi neki adrenalin. Nešto što je nama urođeno. Ja sam onda počeo na njih da viče. Stajalo ispred mene, ne znam, dokle ovako sam. Video sam sigurno 20 policajaca koji su mi tu bili bliži. Počeo sam da vičem, kome ste zakletvu položili? Koga služite? Za koga radite? Znate li da sa naše muke i znoja leba jedete? Da od naših leđa i seljaka i privrednika i poljoprivrednika primate platu naših poreza i doprinosa. Dok sam to govorio, koliko sam mogao ovako da pogledam, video sam im pune oči suza. I oni su ljudi od krvi i mesa. Šta će? Verovatno kad bi nas pustili, ostali bi bez posla. A i on mora Nečem živi. da od nečega živi, da služi svoju porodicu. Posle toga sam nako iznerviran počeo da šetam dole i video sam jedan prostor možda od nekih 10-15 metara da policija nije bila sastavila taj deo. Ja i jedan drugar iz Jagodine, Veljko Gligorijević, smo išli zajedno. Mi smo, Boga mi, od njih bili udaljeni sigurno na 25-30 metara. Međutim, vamo gore su opet zagužvali i oni policajci su gledali šta se gore dešava. Nas dvojica smo se ovako samo pogledali, klimnuli glavom i krenuli. Ja sam njima proleteo nekih možda i 100 metara, ja više i ne znam. Ja čak koliko je ta neka sila bila u meni, čak ne znam ni kako su me zaustavili.
Samo sam znao kad ti priđu da moraš da podneš ruke, jer onda ti ne mogu ništa. Bilo šta drugo imaju pravo i da biju i da zatvore iz sto čuda. A meni je bio samo jedan cilj. Da dotrčim pred zgradu, samo da vidim koji su političari tu i da ih pitam je li sramota. To si teo da uradiš. Da im kažem da treba da ih bude sramota dupeta pošto obraza nemaju. I ništa drugo. Međutim, ta dvojica su me držali, rekao, ljudi, puste me, ne, mislim, nisam ja došao da pravim ovde budalaštine neke i to. Probuo sam, nije mi uspjelo i... Onda je toki voki radi, jel? Dobili su naređenje da me privedu. Međutim, pošto je narod skandirao, puste Dragana i tako dalje, stvorila je se neka i malo verovatno kritična masa. Prišao mi je čovjek u civilu, šta je on, ne znam, da li neko državno obezbeđenje, da li je neki general, ne znam. Kaže, ljudi, što vam ovo treba, pravite probleme i sebi i nama i šta mi sad sa vama da radimo i tako dalje. Kako vam narede tako i raditi, ljudi? Vi radite vaš posao, mi ćemo naš. Rekao, ja te molim da ne bi mi pravili dalje. Puste nas samo tamo, da nećemo mi njih ni da pljujemo, ni samo da ih pitamo pet stvari. Mi smo 5 dana spavali pod vedrim nebom po šatorima u Beogradu ispred vlade Republike Srbije. Oni 5 dana nisu našli za shodno vremena da nas priđu, da nam pitaju što smo mi tu. A znaju što smo, jer smo predali jasne zahteve. Da se pre raspuštanja vlade uvede zakon o trajnoj zabrani litijuma, bora i svih pratećih elemenata i asocijacija. Nisu to uradili. Onda su nas po televizijama izigravali kako mi tamo jedemo pršutu, slaninu, kako jedemo pečenje i tako dalje. Jedemo bre, pa mi smo ljudi domaćini bre. Mi smo došli da pokažemo tamo narodu šta mi proizvodimo i šta imamo. I nismo mi to jeli sami. Svako je došao, mi smo te ljude poslužili. Čak su nam naši ljudi skuvali tamo svabarski kupus, pa to je bila jedna čitava atrakcija. Mislim, zaboravili da je Srbija kakve mi potencijale imamo. Da li si, osim te neprijatnosti o kojoj smo sad pričali, ima još nekih neprijatnosti? Ti si postao među vremenu... Koliko hoćete. Pa evo od naše policije. Ajde da pričamo to. Kad su tek počinjali ono, pa idemo u protest u Loznicu, pa idemo na protest u Beograd, pa idemo na protest ovde, onde. Počela mi policija lokalna dolaziti pred kuću svaki dan, ali te ne. Ovde? Da. Čak jedno jutro, meni je zvonio telefon, ustao sam, ušao u kupatilo da se umijem, neko baš nako drsko tuče na vrata, bap, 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 bap. Pomisli, nisam čuo telefon da mi zvoni, da se nekom ne teli krava ili da nije, ne daj Bože, neko umro. Zvao bi me telefonom, ne znam šta bi toliko bilo, tako neko tuče na vrata, a da me čak ne zove po imenu. Baba skoči, izađe tamo. Koga tražimo od Dragana? Kaže, evo sad će on. Ja u tom umio se, izlazim iz kupatila, policija na vrati. Kaže, ajde, znaš, sramota je, idemo od kuće do kuće. Ti si, jel, predsjednik tog udruženja, ti si organizator svega. Reci nam koliko naroda ide danas za Beograd. To je bio za Beograd. Rekao, za danas koje treba, on je otišao, a rekao, mi idemo sutra. A koliko vas, kaže, ide? A ja sam se prethodno, pošto već to nije prvi put, već više puta, i onda sam morao dodajem kod advokata s kojim pravom on mene pita da ja njemu pravim spisak ljudi ko ide na neki protest. Onda su mi advokati rekli da on to nema i pravo. Ja zato nisam znao i svaki put sam i govorio broj, nisam hteo da im dajem imena. Ajde da pravimo saradnju, našli smo ljudi. Razumem ja i njih da i njih stežu i tako dalje. Međutim, to je već bilo prešlo neki bezobrazluk.
Ja rekao, ajte, pijemo kavu i rakiju. Pa znaš, reci nam, samo mi dajte tačku zakona po kojoj sam dužna da vam kažem i nikakvi problem nije. I rekao, nemojte da vam padne na pamet, da idete po selu. Rekao, moju babu ste prepali, ne, odmah kuka da je zabolila glava i trči žena, pije tablete, trese gore ko prut. Šta sam ja, jesam ja kriminalac? Ja nekom nešto otimam. Sam ja nekom nešto ukro, šta ubio čovjeka, šta sam uradio, da se tako ponašate. Pa bre, ovo ljudi u vašem interesu. I od tada više nisu dolazili pred kuću. Pre mene su svratili tu još kod jednog komšije. Isto ga tako isprepadali, a kam ljudi? Hajde ih tužimo, bre. Da tužimo, kad mogu da budu do te mere bezobrazni, da tužimo. Ali opet kažem, koga da tužiš? Sud je sam njihov. Nema tu, nemamo mi ni sudstva, ni ustanove, ni... Nemamo ničega, ostali smo sami sa sobom. Kad odeš na protest, je li tamo ima policije, je li tamo ima neprijatnosti, da li vas tamo privode, ispituju? Pa nisu, uglavnom nigde nisu pravili problem, uvek su sarađivali. Mislim, svjesni su jedni ljudi svega, nego narod treba da bude svjestan da mi treba da napravimo jednu kritičnu masu, da ta policija ima smjelosti da priđe nama i da stane na našu stranu. Jer bojim se ako ovo ovako bude nastavilo da će nas gurnuti u neki građanski rat. Reci mi, Dragane, evo pričamo, piše se o tebi, o rudnicima, navodno se odustalo. Da li ti stvarno veruješ da će Rio Tinto otići iz Srbije i da neće od ovih rudnika biti ništa? To će biti duga i teška borba, pre svega sa vlastima, pa onda sa Rio Tinto. A zašto misliš da vlada? Pa evo rekoh malo pre. Nas sedam je bilo na razgovoru sa premijerkom u Beogradu. Tačno je, tamo su ljude zamazivali im oči, pričali šarenu lažu, ko što priča i svima nama. Mi na vreme smo, hvala Bogu da kažem, vidjeli šta je bilo u Loznici, vidjeli šta je bilo u Boru, pa smo svjesni nekih stvari. Kad ona otvoreno kaže, šta ćemo mi sa zemljom koju je Rio Tinto kupio? To je njihova sa zemlja, oni sad ti mogu da rade šta hoće. I onda Zlatko Kokanović kaže sljedeće. Pa ni mi sa našom zemljom ne možemo da radimo šta hoćemo. Nek se bave i oni poljoprivredom. Nek sade voćnjake, nek seju soju, te kulture ratarske i tako dalje. Nek se bave cvećem, nek se bave staklenicima, nek rade šta hoće. Nek se bave poljoprivredom. A rekao, imate i drugu opciju. Ako im je Zlatko rekao, doslovce. Tamo je kupljeno, ako se ne varam, bilo nešto oko 190 hektara. I tamo su ogromne cifre bile. Nas ima jedno zainteresovanih 25 do 30 domaćina. Dajte nam povoljne kredite na 15-20 godina. Mi ćemo otkupiti zemlju od Rio Tinta po onoj ceni koju on platio. Ne po našoj tržišnoj vrednosti. Znači, dobit će iste pare. Samo neka nas ostave na miru. Tad je premijerka rekla da je sa Rio Tintom gotovo i da je stavljena tačka i mnogi narod koji gleda samo televizije sa nacionalnom frekvencijom, misle da je sa tim gotovo. Međutim, tad je Ljiljana Bralović postavila pitanje, pa je gotovo samo sa Rio Tintom ili sa Balkan Energy Mineralsom, Evrolitijumom i tako dalje. Pa kaže, ne, vi ste protestovali kao samo zbog Rio Tinta. Mislim, na svaki mogući način pokušavaju da nas naprave budalama, ali ne damo se. Nedavno je, relativno, nedavno je dobila i jedna druga firma dozvolu za vrši istraživanja ovdje blizu Dobrinje, Ježevica i taj severni deo opštine prema Tometnom polju. Znamo za to. Duškovce. Duškovci, Velika Ježevica, Mršelji, Subija. Ali ne postoji reakcija. Nisam bar čuo. Pa znate kako? Mi smo došli do zaključka, pošto se narod digao protiv litijuma, jel? Onda su sad pokušavaju da
šta bi naš narod rekao, da nam daju žvaku, da sad vade zlato i srebro i neke plemenite metale. Međutim, neće im to proći. Ono što znamo, oni još nisu izlazili na teren. Mi smo dva puta geologe hvatali sa uzorcima i oduzimali im uzorke po Dobrinji. Te firme žive na osnovu akcija, kako bi rekao, na berzi. Pratimo ih, svaki naš otpor njima berza pada. Ovde narod toliko, da kažem, nije imao vremena i smatrao je da su blokade Danguba i tako dalje. Ali ono što znam, kada su bili uhvaćeni ti koji su došli da uzmu uzorke, za manje od 20 minuta je se skupilo preko 100 ljudi da brani. Prema tome, ako pođu, ne daj Bože, sa bušilicama, to će biti veliko zlo. Dokle ste vi, evo za kraj to pitanje, dokle su ljudi iz Dobrinje, ljudi upoznao si, znaš situaciju u Srbiji, ljudi autentični, spremni da idu u borbi protiv? Ja mislim da ne treba pominjati Rio Tinto, nego sve te kompanije koje žele da unište prirodu, da bi izvadile i nešto zlata, nešto ovoga, nešto onoga i pobegli iz ove države. Pa slušaj, uvek je bilo oni pravi će ići do kraja. Ja znam za sebe da ću ići do kraja iz razloga što ne mogu da živim sa tim da osramotim Čukundžeda koji je prešao Albaniju, ima albansku spomenicu, pradjeda koji je bio 6 godina u Drugom svjetskom ratu, pokojnog oca koji je se dobrovoljno prijavio na Vukovaru da ide na mesto gde mu je najbolji drug poginuo, da je dobio medalju za hrabrost. I ja sada uzmem neke pare da idem negde. Prvo, ne znam gde ću da idem. A drugo, imam ovo još malo obraza i nadam se još malo pameti. Jednostavno ne mogu njihovu muku i borbu da pogazim. Oni su ratovali, bili gladni i željni da kupe parče zemlje. Ja to odupropastim. Ne mogu. Meni je čak pokojni pradeda i ostavio amanet da zemlju jedno mogu prodati ako se ne daj Bože neko razboli da fali za lijekar i ako fali djetetu za školu. Drugog prodavanja znači nema. Moja borba će biti do kraja, za druge ne znam. Hvala ti, Dragane, i puno uspeha i u budućnosti da se promeni situacija na bolje. Hvala i vama. Pa ovo samo jedno svi zajedno možemo promeniti. Niti može jedan Dragan Simović, ni Ljiljana Bralović, ni Zlatko Kovač, ni svi ovi ljudi. Jedna lasta ne čini proleće. Samo svi zajedno. Neka bude tako. Pozdrav.